Dobar dan i dobrodošli u jedan mix haul. Idu praznici, idu slave i ja sam išla u jednu veliku nabavku. Zašto se zove mix? Mix zato što sam bila u nekoliko supermarketa i nabavila sve ono što mi je potrebno. Krenut ću znači od Svetafora, ruskog marketa koji se nalazi u Šapcu. Ja sam, kao što znate, idem vrlo često tamo i vrlo sam zadovoljna njihovim proizvodima, naravno još sam zadovoljna njihovim cenama jer su dosta povoljniji u odnosu na neke markirane supermarkete. Što se tiče tih ruskih marketa, njihovi proizvodi jesu prisutni, ali su dosta prisutni i proizvodi koji su proizvedeni u Srbiji i ja sam uvek za tu parolu da koristimo ono što je proizvedeno kod nas. Prema tome da krenemo. Kupila sam domaće mleko iz Mošorina, mlekara Mošorin, 1,5% mlečne masti. Ova dva mleka, ja ne znam koliko su koštala, mogu samo na brzaka da pogledam, koštali su 96 dinara po litri. Kupila sam isto kod njih jogurt. Jogurt mlekara Pančevo, 2,8% mlečne masti. To je veliko pakovanje od 2 litra i to košta 195 dinara. Neću vam više pisati cijene, jako je mnogo proizvoda, ja zaista to neću stići da sve završim i sve uradim. Naravno, mlečnu radost sam kupovala i prethodni puta, jako je lep, to je namaz, kajmak namaz, 70% mlečne masti, vrlo je ukusan, nije previše slan, vrlo kremast za mazanje i naravno grčki jogurt so lunac, litarsko pakovanje, to je kilogramsko pakovanje, to je isto iz Mošorine, moje stado, tako se zove firma, to je mlekara koja proizvodi ovaj grčki jogurt koji je fenomenalan, može da se jede čak i viljuškom, ali mi ga konzumiramo kašikom. Tako da, grčki jogurt je koštao 242 dinara, ananas u kockicama 565 grama, on je 165 dinara. Zatim sam kupila ove brzopotezne supice, kada nema vremena da se nešto na tenane kuva, naravno koristim i ove njihove supe, uvek sa ukusom govedine. Zašto? Mi lično više volimo goveđe supe, goveđe čorbe, tako da dobro dođe. Mislim da je negde oko 15 dinara po kesici. Da vam kažem, Centar Pak pakuje, tako da isto je fabrika u Mošorinu, Republika Srbija naravno. Vrlo su pristojnog ukusa, ako neko voli, malo su ne slanije, ako voli slanije može naravno da posoli, da doda vegetu, nikakav to problem nije, bitno je da su jestive i da su ukusne. Zatim sam kupila, kupi se celo pakovanje ovih belog luka granulata u granulama, 5 komada po 15 grama, on je, mislim, 99 dinara, da, začinski beli luk 99 dinara, znači 5 komada, super stvar, kad vas mrzi da trebite beli luk, onda dobro i to dođe. Zatim sam opet kupila sunđerke, toga uvek treba, ja ne znam koliko su sunđeri, sunđerčići su, nemam pojma, ne mogu da nađem sad. Mislim da su 35 dinara, tako nešto, 3 komada. Trulex krpe 70 dinara 5 komada, normalne Trulex krpe kao i ove u bilo kom supermarketu da kupite. Zatim sam kupila ove
sam i pre kupovala vlažne maramice za domaćinstvo, kupatilo, kuhinju i ostalo sa mirisom limuna. Sad ćemo da vidimo koja je to cena. To je cena više 119 dinara po komadu, 119,90 dinara, znači 120 dinara po komadu. Ima ih, ja mislim, 100 komada. Isto je, nemam pojma, uopšte ne piše količina, možda je 100 komada, piše, samo treba pročitati, 100 komada po pakovanju. Zatim sam kupila ove bebi vlažne maramice, isto 100 komada, ja sam ih pre nekada kupovala, debele su, prilično su onako kvalitetne, ali pre im je bio problem što su bile loše sečene, pa su neke maramice bile užasno dugačke, a neke su bile užasno kratke, tako kad izvučem jedan ovako štapić od 10 cm, znači ne izvučem ništa. One su onako vrlo onako kao na neki baby puder, tako nešto mirišu, vrlo su onako blagog mirisa. To sam pre znači koristila dok nisam počela snimam ove video zapise. I kupila sam ove univerzalne vlažne maramice koje nisam do sada kupovala uopšte. Ovdje piše da su namenjene i za decu i za odrasle, za održavanje higijene kože, tela i lica. I namenjene su i za odrasle i za decu, to sam rekla, tako da, ali se mogu koristiti i za po kući. One su osvežavajuće, kao neki deterđent mirišu, ja sad ne mogu sada procenim kako miriše, njih ima 120, ali mislim da su to neke manje maramice, pošto vidim da ima dosta praznog prostora u ovoj kesi. I posljednji proizvod u svetaforu što sam kupila, to je deterđent Ariel koji je, ćemo da vidimo, 7 kg. Kupovala sam ih prije, vrlo sam zadovoljna, ima dosta onih plavih i zelenih granulica, odličan je i cena mu je odlična, 1150 dinara. Tako da to je vezano za sve, da, i ubrus je negdje oko 120-130 dinara, ovo veliko pakovanje, mega pakovanje, 2XL pakovanje, tako da i to sam kupovala, vrlo je onako pristojnog kvaliteta, u svakom slučaju ne treba mi ne znam kakav kvalitet kad je to potrošna roba, tako da to je to. Ako ste prvi put na kanalu, prijavite se, budite mi podrška, nadam se da će ova moja iskustva i moje kupovine nekom pomoći i čuti neko moje lično iskustvo, tako da idemo dalje. Idemo u Lidl, jako mala kratka kupovina, bila je užasna gužva, ja ne znam što se to dešava vikendom, znači vikendima su užasne gužve svuda i pre podne, popodne i u podne i uveče i predveče, znači nema pravila uopšte. Ja sam bila primorana da idem pre podne, tako da sam htjela da odustanem, pa sam si ipak predomislila, trebali su mi nekoliko proizvoda baš iz Lidla, tako da sam to obavila na brzaka. Kupila sam dva pakovanja po pet pudinga sa ukusom slatke pavlake, koje su mi potrebne za neke moje torte koje ću da pravim. I to je bilo na nekom sniženju 120-130 dinara po ovom paketu, tako da je to fenomenalna cijena. Zatim sam kupila Stoni margarin Diamant Classic Stoni, znači kupite dva za 66 dinara čini mi se, a treći se dobije gratis. Valjda nisam gledala račun, izgubila sam ga u međuvremenu. Kupila sam po 6 komada vanilin, šećer i prašak za pecivo, isto na nekom sniženju, 6 komada 100 dinara, jedan i drugi. I kupila sam slatku pavlaku koja je na biljnoj bazi, mislim da je nemačka proizvodnja, nisam ni čitala, nije ni bitno u ostalom. Bitno je da moram da probam, nisam probala, ali smatram da je sve u roku, tako da će to biti ok, mislim, ne znam koja se slatka pavlaka nije umutila, ali dobro. I moram da kažem, ja sam pre par nedelja kupovala ovaj začinski dodatak jelima sa povrćem,
minimalna količina 45% povrća, jako sam zadovoljna s ovim proizvodom, specifičnog je ukusa, nije kao klasična vegeta, ova zrnca nema mnogo soli, imate neke arome koje su dodate, tako da meni lično, kažem iz svog ličnog iskustva, posle dužeg vremena sam promenila tu neku, ajde da kažem vegetu, ko što mi kažemo vegeta, u stvari začin sa povrćem. Zašto? Zato što nisam neki ljubitelj nekih drastičnih promena. Prošli put sam kupila, svideo mi se ukus, nije veliko pakovanje, tako da, kako bih rekla, nije veliko pakovanje, ali dovoljno za nekih par nedelja, jer njega ne treba stavljati previše u jela, znači samo malo da se doda neki onaj određeni šmek, određeni ukus koji želite. Meni lično jako se sviđa, jako mi se sviđa i to je to vezano za Lidl. Dalje, ja sam i dalje u nabavci bila, znači iz Lidla produžavam dalje u sledeći market. U Šapcu i okolini kod nas ovde u Bogatiću ima nekoliko, čini mi se da su to dispartneri, pa se lanac tih partnera zove Š&M, znači di su u Šapcu i šabačkoj okolini, tako da sam i tamo išla, to je kod nas popularan market ovdje u Bogatiću, i Majuru i u Šapcu ima isto ogroman jedan, tako da su vrlo pristupačne cene, možete naći šta god vam pade na pamet, prema tome idemo i u Š&M. Ja sad moram da ustanem da privučem sve ove namirnice, jako mnogo ima nabavke, tako da krećemo sa sledećim. Kupila sam pavlaku, fermentisanu pavlaku sa 20% mlečne masti. Dr. Milk je mlekara. Kupovala sam pre vrlo ok, treba mi za čorbe, treba mi za svašta nešto. Zatim sam kupila sam zimsku plazmu, ukus vanile i cimeta za nekih 140 dinara, ovo jedno pakovanje od 150 grama. Ovo nisam jela, ja generalno volim plazmu, onu klasičnu plazmu, da nije slana, znači normalna ona plazma, tako da ne znam. MVP, neki Swiss line keksići, ono keks kao plazma, samo što nije plazma naravno, puno nekih minerala, vitamina, proteina, nešto vidim da je novo, ne znam, 100-120 dinara, ne sećam se više tih cena, jer danas su neki popusti, tako da, kažem vam, ne mogu sve da pamtim. Obrano mleko u prahu 200 grama, bijela čokolada za kuvanje, 200 grama lešnika po 170 dinara, bademi su, mislim, oko 180 nešto do 200 dinara su po 100 grama, znači to je cena. Ovo je neko pakovanje Promexovo, to je jedna firma koja je zastupljena na šabačkom prostoru, dosta imaju pakovanje i šećer i kafu i svašta nešto, tako da pakuju naravno i ovo voće koštunjavo, nije koštunjavo nego, kako se to zove, orašaste plodove pakuju. Kupila sam ove debele salvete, 125 dinara po komadu. Kupila sam oplemenjivač prostora sa mirisom žvakaće gume. Mislim da su 180 dinara, mnogo mi je lepo. Onako blag miris, ali osvežavajuće, i sladunjav miris žvake. Naravno tu su i Orbit bombone, bez njih nigde. Rozen kore za neke torte, naravno za belog anđela, kako drugačije. I 2
kore puslice za sušene kore od belanaca, one su po 505 dinara po komadu, da se ja ne bih petljala sa šporetom i sa belancima i sušenje po 2 sata po komadu, tako da sam sebi skratila muke. Idemo dalje. Naravno, kako bez WC papira sa mirisom baby pudera, to nam je nekako jedan od omiljenijih WC papira, brzo ga potrošimo kao i sve ostale WC papire, tako da to je to negdje oko 300 dinara, opet neki popust u pitanju. Dalje, kupila sam brašno pšenično tip 400 Mlin Union Krnić, mislim da je oko 55 dinara po kilogramu. Znači nekoliko kilograma brašna i nekoliko kilograma šećera. Šećer je sunoko šećer, mislim da je 115 dinara po kilogramu. Tako da vam neću vaditi sva ova brašna i sve ove šećere, to je to. Idemo dalje. Šlag pena 275 dinara, 500 grama naravno. Naravno šarga repa na meru i tako dalje. Štapići. Zatim pirinač beli, mi ga slabo jedemo, ali tako po neki, za nešto nam tako treba, za neku torbicu, nešto se doda. Minakva voda kisela, brašno jedno, šećer u prahu, isto znači Promex, ono što sam malo pre pričala, to je njihovo pakovanje, šećer u prahu, ja sad ne znam koliko je to bilo, oko 100 nešto dinara po kesici. I goveđe kocke za supu, Podravkine, one su nešto oko 100 dinara po kutici, one su mi nekako najfiniji taj ukus daju. I desertna crna čokolada, ja mislim da je ovo 200 grama, Candy Rush, nisam je kupovala, smatram da bi trebalo da bude ok, nemam pojma cenu, ne sjećam se uopšte. Ne mogu, toliko je namirnica i naravno pomoranđe koje su bile 180 dinara. Što da vam kažem? Ako je nešto poslužilo ovome i informacija bilo kakve vrste, lajkujte, podelite se prijateljima, tu smo da se družimo, da razminjujemo nova iskustva i do sljedećeg videa ja vas puno pozdravljam i uskoro će biti nešto novo. Pozdrav!